ono, grlimo se u igrici. What the fuck, buraz, pa ne može biti dobro nikako. What the fuck. Evo ja izlazim sa sve, ajde, ja ova moja traži zagrljaj, hoće da je dođem zagrljit, ide mi zagrljit. Ajde, zagrljaj. Isi, kak će ovo biti, brate, smiješno je. Gdješ je zagrljit, da vidim, Curu igrici, ono, vete. Gdješ je zagrljit, da vidim, molim. Ne znam, neku lokaciju mi je poslao, evo je vam. Jel to ona ošla na ono moje mjesto kada sam ja nju doveo? Kao ovo će sad biti romantično. Ono gore gdje sam pokazao grad, jel? Ne, buras, jel me jebiš da je tamo. Pa ova cura je legenda. Međimurje je ekipa. Pozdrav, brapice, Međimurci te prate u stopu. Veliki pozdrav za moju braću iz Međimurja. Hvala, brate moj, na donaciji i pozdrav za vas, legende. Hvala, brale. Thank you, my brother. Au, brate, Arome, šta će ovo biti? Još ak me ti budeš slušao, ja ću umrijeti od smijeha. Nemoj se mutirati. Buraz, ne. Šuti. Pričaš, to došlo? Ne, čekaj, baba. Promašio si. Kako promašio? 5-7-2. Aha, ona je dole. Između 5-7-2 i 540. 5-7-2 i 540. Di ona vidi 540 tebra? Au. Jel ona normalna? 540 je ovdje. Evo ti 540, evo ti vamo. Al između 572. Između 572 i 540, šta bole? Imaš dvina, mate. Ima kurca. Ona tebe, ja mislim, zajebaj. Pa ona bi mogla ostati bez glave, ak me zajebaj. Igra se malo sa životom. Seri? Ja. Sad kad izvadim ovaj kalaš, kad stavim na uši, kažem šta je majmune, ja majmunski, ja? Se kurčiš malo. Uraz, ja onda kad sam ti označio, to je bilo van gore, brate, kod vode. Vidiš, ovdje kod brani, brate, gore. Ja ne znam gdje ona otišla, evo vidiš, to ti je vam gore 716. Reci joj 716, diš pogleda, buraz moj. Moram pa, pljuska, troši mi kredit vamo s ovim slanjem poruka, ali normalna ona. Jel ona mene zajeba? Buraz, pogledaj, pogledaj, molim. A 572, imaju dvije 572 lokacije. Nemoguće. Wow, fakat imaju, buraz. Ovo je tamo kod KGB zgrade. Nemoguće, 572 dvije dvije. Buraz, ona mene vodi u stan svoj, daj ne me zajebate.
Joj, šta će ti postiti? Nije, već se nisam kupao 5 dana. Smrde mi noge. Kao i da skinem cipele. Gdje je 572, brate? Peti kod KGB zgrade, šta je već ovo? Ko šta je KGB zgrade? Gdje je to? A nije, evo. Pa gdje si be familio, a? Pa samo što radiš? Pa nije ovo 572, ja sam već mislio odećeš mi gore tamo malo da gledamo zvijezde. Pa ja sam htjela da... Buraz, dovedi je van gore, ti ih podlije. Kako? Ja sam htjela da gledam s tobom zvijezde i htjela sam da se držimo za ruke, ali sam nešto saznala. Šta si saznala? Ha? Nešto kakvi sam si to cipelica, ajde da prvo to razrešimo, šta je ovo? Pa, to je moja gospodska pljačka trebala da bude. Užas, ali dobro, nema veze, šta si saznala? Nešto. Šta nešto? Ja sam mislila da si ti veran. Čula sam da si tražio prvoš jednoj devojci da si je zvao da idete na piće. Kako? Ko ti to čula rekao, sam da si majke? Pa, ja sam, jel to je istina? Ne. Evo, sad ćemo da vidimo, pošto mi ona insistirala, evo ona. Ko je ovo? Ko je ovo? A šta vi ste kao nešto meni tu sad smjestili? Ne, ko sam ja, nego sam ja pričala sam sa tobom na telefon. Ko je ovo? I ona je meni rekla, ja sam se ja zaljubila, ja sam rekla da jesam u Iliju i ona mi je rekla da je upoznala nekog Iliju i ziktirala mi i to je bio tvoj broj. Ova ovdje fušarka što je danas bila u našoj kući, ona? Da. Pa daj molim te pogledaj. To fušarku pa... se Sirić upoznala. Pa daj molim te, nemoj me zajebava Tamara, šta je ovo, jel ti kaži mene zajebavaš? Ne, odakle ne, ne, samo, odakle napravi. Samo njoj ba! Broj telefona. A što lažeš, ajde uđe pokaži kontakt moj. Ovako, broj mogu telefona. Da ti kažem istinu. Upoznao sam je u Hudu, popričao sam s njom, uzeo sam joj broj telefona, ali to je bilo dan prije nego što sam tebe upoznao. A kad ste se vas dvoje upoznali, ako smijem da pitam? Jučer, poslije tebe. Znači da, ti... Menjaš ribice ko čarape, a? Ne, pa ne, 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 ne. Puno sam stari čuo o tebi, ono, kad sam uzeo tvoj broj, zažalio sam. Ma nemoj. Mislim, sve mi je jasno. Pa i nas dve smo puno stvari čula o tebi. A jevi ga, puno ljudi. Jesi ti htio da ideš sa njom na piće? Pa jel ti izgleda možda ko čovjek koji bi odšao s njom na piće? Nešto mi je zamucao, ovaj, kad si ga pitala za pitanje. Što ti samo kažeš, što si je tražio broj telefona? Nemam pojma. Bila je okej, okay, ali vidim da je sad malo ono... drugačije. Šefe, da ih pobijem, šefe. Ne, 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 ne. Možda možemo da pobijemo ovu ovdje, ali... evo cringe, evo cringe, šta je ovo? Wow. Evo cringe, ljudi. Evo pi, ajde pi, ajde pi. Ajde pi ti šednu. Moraj šednu. Mislim, meni malo glupo mi je, znaš, pred silnim ljudima to raditi u publici. Samo se nadam da me nećeš povrediti i da me ne lažeš. Zar stvarno izlam koliko bi lago? Ne, evo sad mi je priznao da si joj tražio broj telefona. Pa naravno, ja sam uvijek iskren. A šta je, nisi pozvao? Šta je nisam? Šta nisi pozvao posle kad si tražio broj telefona? Pa zato što sam čuo priče, kakva je. Kakva je priča? Pa mislim, jutro se probudila u našoj kući, sve ti je jasno. A moj brat živi kod vas. Mene ne zanimaju cure tako na jednu noć. Nemoj. Da. Ali zato bi menio curice malo, a? Ne, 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 ne bi menio, tražim onu pravu. Ti tražiš pravu. Ti sa da. Tim dvije čarapama i papučama tražiš pravo. Da. Uši, nemam komentara. Kako se to bilo ide? Ja ti sada verujem da znaš. Pa treba, treba. Ali se nadam da neću više čuti ni od jedne devojke tako za broj ili nešto. Ne sekiraj se. Stvarno, ako budem čula mnogo ću se razočarati. Kako da podi se, aj? Aj ba. Prvo sam mislila da misli na različitu Giliju, onda kad mi izdiktirala tvoj broj telefona, već mi je bilo malo...
Ajde širo se Nevena, zagrlite. Ja nisam Nevena, hej. Tamara. Tamara, molim te da se presvučeš, izdaš mi neozbiljno. Kakve si to cipelice na nogama? Pa to su bile cipelice, kao, htjela sam da budem pravi cipelić u pljački. Mislim, ti si mene isto slagala, naš, rekla si mi jučer da se ne baviš tim sranjima. Pa hoću da pokušam, znaš kako... Sve ću da vidim kako će da ide to, da će to da uspe. Ja koliko vidim, ovdje jebe luz bunjeno. Aj, vi to završite. Kako možeš da je uopće pustiš u auto? Pa kako, ona je sa mnom, ona mi je koleginica. A ti si nju upoznala uopće? Ona mi je koleginica. Šta je ovo? Ona je moja koleginica. A ti se družiš s njom? Ona je htjela da ide sa mnom u pljačku. Aha. A što ne upoznamo moju koleginicu s njim? Neću, ali ja sam se pijedem. Što ne bi, Adam, evo, baš lijepa cura ja za tebe. Peder. Što si ti? Peder. Ja, dobro, imam ja i kolege na poslu. Nije peder, šali se. E, mala, kak zoveš ti ono? A? Kak se zoveš ti ono? Nemoj. Mi smo našli pravo dečko za tebe. Što ti mene pitaš kako se ja zovem, beži tamo. A vidiš, on se malo srami, cura, jer ja nikad nije bio tako... Ja, što tako, si postideo. Da. Vidiš, on se zabio, možda i umro tamo kad je sretio sad. Evo, zove me. Halo? Nemoj mene da bješaš, pobit ću vas sve tamo, jel ti jasno? Če da vas porokam da niko ne bude živ. Ajde, pa što se stidiš, cura jebota? Koli u pelu pričku materno više, neću zikim da pričam. Ajde, dođi, nemoj se srami. A da, on se malo srami, jebi ga. Evo ga. Evo, skupio je muda malo. Hej! Jesi dobro? Ej, nemoj da se sramiš, brate moj, evo ti tamo, ja mislim da je ono baš dobra cura, znači isto je luda ko i ti, viš, voli te malo divlje frizurice, cipelice, ovo ono, da. Da. Hoćeš da te upoznamo? Ne. Aj, izađi, ne srami se, ajde. Druže, vozi golfa. Alo, aj vamo, riba. Alo, razbiši ti glavu. Šta si rekla? Ovo je tvoj lažljivi. Šta? Pa iseru! On ti preti da će ti razbiti glavu. Sad mi rekao ovdje za aut. Jo, ja ne mogu više ovo da slušam. Mogu, molim te da je dignem gore, da je, da je bacim sa one dizelce. Pogledaj tvoju, ko da ti grom spalio. Ne. Dobro, ja neću se mešam u vašu svađu. Ne, nikom ne govorim. Ej, aj molim te, odmakni ovu svoju narkomanku. Vidi je. Šta je bilo? Bajseru! E, bratiću! U tebe je glava kolubenica od sira! Aj sjedni ti u tu golf čvrkicu i palo dalje da ne bi ja morao da bušim gume. Aj sad što žotko sa snajperom skinti, ali može? Ajde. Nemoj, molim te. Nego ništa, eto ovaj... Što ću ovamo ovdje, jeli? Pa ne znam, nija držiš svijeću ako nisi kontala. Bitno da smo ovo rešili, da je on... Rekao je istinu. Jaj, dobro, rešili smo, ajde. Ništa, čujemo se. Rekao je istinu. Ne čujemo se. Ti se čuvaj. Pa ništa, eto, čujemo sutra. Ovo ćemo baciti ljudi jedan krinč. Važi. Drago mi je što si mi rekao istinu i što me nisi lagao. Gledaj sad, spremite se za krinč. Naže, ja nikad to ne bi napravio. Ne, slučajno, išao sam te zagrlit, vidiš. Sam ti rekla. Vidiš da sam te išao sam. Ja ne mogu da verujem. Ti posle meni ne vreš da volim kloša. Išao sam te zagrlit, ej. Ja ne mogu da verujem. Ne, išao sam te zagrlit, kunem ti se, išao sam te zagrlit, došao je do problema. Ne, išao sam te zagrlit. Vidiš. Aaaa, to tako krene, znaš, oprostiš mu jednom pa će da te bije kasnije, kosti da ti lomi. Evo vidiš, oprosti. Prosti, molim te. Nadam se da se neće ponoviti ta greška, inače stvarno ću se naljutiti. Ne sekiraj se. Baš sam te zavoljela. Inače Sara rešava problem. Čujemo se, eto sutra, sretno sa pljačkicom. Ajde, čao. Ajde. Baba je odmalila šaku.
E sad ću tebe pičko jedna da ti kosti polomim. Sad će narkoman tebe da nađe da ti pičku polomim. Seljankuša. Sad će narkoman da ti ispuca glavu. Zašto mi igramo roleplay da ja mrzim ovu curu? Zašto je naš roleplay?